Teško je pronaći pravog prijatelja ako ga u sebi nemamo. Najbolje ćemo se ispričati ako ja pitam, odgovaram, a ti samo slušaš. Ako vratimo sve dugove ljudima kojima dugujemo, njihove negativne vibracije i ponašanje će se promeniti, a mi ćemo biti jači i drugačiji. Ako rešiš da postaneš pošten, razmisli da li ti se to isplati. Istina može biti toliko teška da je ne možeš ni čuti ni izgovoriti. Ono što se ne vidi, a postoji, vide samo oni koji mogu. Bolje je organizovana samoća nego nepodnošljivo društvo. Da budućnost ne postoji dokaz je da ako uopšte ne bismo spavali, živjeli bismo samo u sadašnjem vremenu. Ako tajnu znaju više od jedne osobe, tajna će kratko trajati. Ništa nije teško dok ne počnemo dizati. Ako vam ikada padne nešto na pamet da radite što do sada nikada niste radili, odmah počnite. Znajte da je to signal od stvaraoca. Sve je skupo kada nemamo dosta novca, a preskupo kada nemamo znanja, a imamo novca. Ako u životu radimo ono što stvarno i volimo, imamo šanse da budemo zadovoljni. Skrivati svoj greh je veći teret od samog greha. Dogurili smo dotle, doduše ne samo svojom voljom, već njihovom, da kapital bude vlasnik ljudi umjesto obrnuto.